Želim da pozeleni od muke. Ma daj pošalji mu onu fotku u bikini. O, ludeći. Ne znaš šta izgubi. Neke želje su ipak u tvojim rukama. Iskoristi fantastičnu VIP prepaid ponudu i SMS, MMS i minut priče u pravcu bilo koje mreže dobijaš za samo jedan dinar. Dinar za sve. VIP. Tvoje reči vrede više.